a mi dalje pričamo o umetnosti. Na poziv umetničkog direktora Omladinskog pozorišta Dadov, Vladana Đurković, autorski tim na čelu sa mladim rediteljem Jugom Đorđevićem i scenaristkinjom Sarom Radojković pripremio je tekst i predstavu Chat Room, Pogrešan profil. Ovo uzbudljivo, vrlo angažovano pozorišno stvarenje publika je u prilici premijerno večeras da vidi na sceni pozorišta Dadov, a zatim i okviru redovnog repertoara ove omladinske kuće. Tema je zadata, tekst treba da bude angažovan, a predstava dovoljno intrigantna da probudi mlade. Nekom koga smatraju jednom od najzanimljivijih mladih autorki, ovo nije bio težak zadatak. Kad smo se Vladan Đurković i ja našli, on je želeo da radimo nešto što je aktuelno i što je za tinejdžere. Tako sam ja negde izrazila želju da to bude vezano za fenomen interneta i uopšte za fenomen cijele te jedne generacije koja se naziva internet natives u stvari. Jer meni je intrigantno, ja sam želela upoznam te ljude i tu decu, nisu to više, nisu deca, tinejdžera u pravom smislu, koji odrastaju sa tim. I zanima me u stvari koliki ljudi u njihovim životima to igra, na nekom svesnom ili podsvesnom planu, šta internet njima znači. Tematika nije bila zapravo ni malo laka, to smo shvatili. Ambiciozno je bilo i što smo pokušali sam internet da predstavimo pozorišnim sredstvima, da ga razigramo, da pokušamo da zamislimo da smo mi svi onog trenutka kada kročimo na scenu upali u jedan internet svet. Reditelj Jug Đorđević ima 21 godinu, ali već dovoljno iskustva da odgovori na ovakav izazov. Izabere glumce i pripremi predstavu. Ja sam jako ponosan na njih. Mi smo imali ediciju na kojoj smo probali da odaberemo likove koje nama najviše odgovaraju. I mislim da smo jako uspeli. Zapravo to se i pokazalo samim procesom i ja sam jako zadovoljan. A i nadam se da među njima leži jedan od talenata koji će upisati akademiju, a posle se i baviti ovim poslom. Sedmoro mladih glumaca odlično se snalazi na sceni. Oni pričaju u i o virtualnom svetu, kojim su mladi opsednuti, a roditelji često isključeni. Mi pokušavamo na neki način da pokažemo neku dobru i lošu stranu. Hoćemo da prebacimo internet u stvari na scenu pozorišno, da vidimo kako u stvari pravi život zanimljiviji nego na internetu, na monitoru, kompjutersku. Potrudit ćemo se da pokažemo da je to. Svakako bih voljela da neko dođe i da pogleda i da sam razmisli kroz svaku scenu, da vidi da li, kada dođe kući, da može da razmisli u stvari šta on radi na internetu, kako se on ponaša, da li možda nekog povređuje time i da li on sazreva, ne znam, putem tog interneta. Kao autorski tim svi zajedno potrudili su se da predstavom postave pitanja, ali i ponude odgovore. Veseli su, šarmantni, energični i spremni za premijeru. Večeras u 20 časova, scena Omladinskog pozorišta Dadov.